Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. U Kragujevcu jutros hladno vreme, tokom dana očekuje se temperatura do 5 stepeni. Narednih dana stabilno vreme i suvo, očekuje se porast dnevnih temperatura, ali i jak jutarnji mraz. Svakako je naša preporuka da ostanete uz program televizije Kragujevac i uz našu emisiju, jer smo za vas pripremili nekoliko različitih tema. Na samom početku emisije govorit ćemo o putovanjima. Čućemo koja su to aktuelna putovanja i atraktivne turističke destinacije koje su u ponudi u turističkim agencijama u susret Danu državnosti, kada se i veći broj turista odlučuje da otputuje nekuda. Čućemo i šta je to u ponudi od putovanja za Dan žena, kakvo je interesovanje za prolećnu i letnju sezonu, ali i kakvo je interesovanje vladalo za putovanjima za Novu godinu, kao i za zimovanja u našoj zemlji, ali i u regionu. Naše kolege su na terenu i prate aktuelne događaje u gradu. Imaćemo uključenje od mog kolege Ivana, koji se nalazi u muzeju 21. oktobar, a kojim povodom je on tamo, čućemo u prvom delu emisije. Pričat ćemo malo i o sportu. Rvački klub Kragujevac dobio je pojačanje za nastupajuću sezonu. U goste nam dolazi nova zvezda ovog kluba, reč je o sportisti iz Rusije. Naš gost biće i trener Rvačkog kluba Kragujevac, a biće tu još nekoliko različitih i, nadamo se, zanimljivih tema. Govorit ćemo o tome kako funkcioniše novoosnovani sajt Hrana iz kraja. Pričat ćemo i o završnoj radionici koja je tokom ovog vikenda bila organizovana na trgu Vojvode Radomira Putnika, a koja je namenjena najmlađima mališanima, a sve to u organizaciji Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine Univerziteta u Kragujevcu. Čućemo i kakva je bezbednost motociklista, ali i drugih učesnika u saobraćaju tokom zimske sezone. Ali pre svih ovih tema, na početku da čujemo i izveštaj Automoto Saveza Srbije i da saznamo kakva je situacija na putevima u Srbiji. Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Slabe snežne padavine nisu bitnije uticale na prohodnost puteva u planinskim pedalima centralne i zapadne Srbije. Prema informacijama Zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, vozača očekuje dobru prohodnost prilaznih puteva ka Kopaoniku, Tari, Staroj planini, Divčibarama, Vlasini, Goču i Zlatiboru. Na pojedinim deonicama ima mestimično zaostalog snega, zbog toga je pored zimskih guma potrebna i kompletna zimska oprema. U nižim predelima opasnost u vožnji predstavljaju mestimično vlažne deonice puteva, jer su u jutarnjim satima temperature oko nultog podeljka. Zbog strujenja hladnog i vlažnog vazduha na mostovima i prevojima, dodatno smanjite brzinu i vozite oprezno. Do 1. marta će zbog radova na redovnom održavanju regionalnog puta između Stare Pazove i Batenice saobraćaj biti dvosmeran, jer je kolovoz na više deonica sužen, a vozila se kreću usporeno uz neizmenično propuštenje. Zbog radova na izgradnji autoputa Kuzmin-Sremska Rača saobraća se između Kuzmina i Petlje Batrovci na autoputu u dužini od 1300 metara odvija smanjenom brzinom zbog zatvaranja zaustavnih traka i suženja kolovoza. Do kraja januara saobraćaj će biti prilagođen radovima koji se izvode na zamjenu režita na uzvodnoj konstrukciji mosta reke Save na obilaznici oko Beograda između petlje Surčin-Jug i Ostružnice. Brzina na mostu u smeru ka Bubanj potoku ograničena na 80 km na čas. Kolovoz je sužen, a saobraćaj usporen zbog radova koji su nastavljeni i na regionalnom putu Manđelos-Sremska Mitrovica. U toku izgradnja regionalnog vodovoda Makiš-Mladenovac, zbog kojih je saobraćaj izmenjen na putevima Mali Požarevac-Umčari i Umčari-Brestovik. Putari su prisutni i na autoputu između Požarevca i Velike Plane, zbog toga je u pravcu Niša zatvorena zaustavna traka. Prema informacijama dobijenih od uprave granične policije, vozači teretnih vozila očekuju duže zadržavanja na teretnim terminalima prilikom ulaska u Hrvatsku, Mađarsku i Bugarsku, dok su na putničkim, na našim prelazima, ona oko 15 minuta.
Vozite opreznije, pored škola, smanjite brzinu i obratite pažnju na bezbednost naših najmlađih učesnika u saobraćaju. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj telefona 1987 vam je uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put! Kakva je ponuda za putovanja povodom Dana državnosti kao i predstojećeg Dana žena, odnosno 8. marta? Koje su to popularne evropske destinacije i gradovi koje turisti mogu da posete? Kakva je zimska sezona, kakva je predstojeća prolećna i letnja? Neka su od pitanja na koja će nam odgovor dati moja današnja gošća Dragana Lazarević iz turističke agencije Dolce Vita. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Hvala, bolje vas našla. Dobar dan. Evo, koje su to destinacije kada govorimo o Danu državnosti? Gde to turisti sve mogu otputovati i za šta se najviše interesuju i koliko jedno takvo putovanje može koštati? Pa znate kako, to je ono uobičajena ponuda, to su ili Srbije ili evropske metropole, najviše to bude naše susedne države. Bilo da je 8. mart, bilo da je Sretenje, uglavnom ponuda bude ista, s tim što, ajde da kažemo, bude malo i egzotike, poneki Maldivi, poneka Dominikana, Zanzibar, ali generalno u globalu pričamo o evropskim metropolama koje su dostupne, ajde da kažemo, širokim masama. Budu pristupačne cene, vi možete sada otići od 100 eura do 200 eura bilo koju evropsku metropolu da je autobusom, već kada je avioprevoz u pitanju, normalno to je nešto skuplje, ali i komfornije. I za šta se to turisti najčešće odlučuju? Uglavnom su to ili bivše Republike Jugoslavije, ili je to Prag, Budimpešta, Amsterdam, Rim, a Barcelona. To su uglavnom ili traže malo toplije krajeve. Znači, obično kada je zimska sezona, ljudi gledaju da to budu malo topliji krajevi ili Atina, na primjer, koja je prosto fantastična u bilo koje doba godine, ili Malta, Kipar, to su isto destinacije koje su zadnje dve godine baš dosta aktualne. I kada govorimo o samom boravku, koliko dana obuhvata čitav taj aranžman? Pa to je od minimum dve noći do 4-5 noći u zavisnosti od destinacije. Uglavnom budu dve ili tri noći kada je autobus u pitanju, a 4 ili 5 noći uglavnom kada je avioprevoz u pitanju. To je neki optimum. I šta se nudi turistima u okviru aranžmana? Uglavnom, osnovni aranžman čini turistički vodič, prevoz i noćenje sa doručkom, to bude neka osnova, a onda u zavisnosti od želja i mogućnosti turiste, svaka agencija izbaci fakultativne predloge šta bi to trebalo obići, pa sada svako prema svojim mogućnostima i željama doplaćuje tamo na licu mesta. Kako protiče ova zimska sezona kada je reč o zimovanju u našoj zemlji, van zemlje? Pa znate kako, kada je zimovanje u pitanju, ja ne mogu da kažem i da se pohvalim velikim brojem prodatih aranžmana. Prosto zimovanje je dosta skuplje, treba vam od opreme pa do samog smeštaja na nekoj planini i to iziskuje ozbiljno veći budžet nego kada je letovanje u pitanju. I uglavnom stanovnici Kragujevca već imaju apartmane na Zlatiboru ili Kopaoniku i onda ih idu zajedno sa svojim prijateljima, a Bugarska je bila poprilično pristupačna ove godine, tako da i ono što smo prodavali bila je uglavnom Bugarska jer je bila prilično povoljnija. Krenula je već letnja sezona uveliko. Uveliko prodajemo Grčku. Mogu vam reći da smo u januaru mesecu imali broj prodatih aranžmana kao 2019. što znači da su ljudi željni mora i, nažalost, uglavnom se turistička sezona svodi na letovanje. Kada je reč o letovanju, za kojim destinacijama najviše vlada interesovanje? Evo, pomenuli ste Grčku. Pa Grčka.
Šta je sa Turskom? Ja već mogu reći da je odnos Grčke i svih ostalih destinacija bar 80% u korist, minimum 80% u korist Grčke, pa onda idu Turska, Egipat, Albanija, Bugarsko more, Egipat, da, već sam pomenula. Šta je to što privlači turiste da putuju u Grčku? Sigurnost pre svega, a onda zatim i plaže koje su nezamenljive. Kada je reč o ovom, da kažemo, unapred plaćanju aranžmana, kako to sve funkcioniše, da li se ostvaraju neki popusti i na koliko je moguće rata isplaćivati? Pa sada su poprilično veliki popusti. Imate popuste za uplatu u celosti, otprilike 15%, a mnogi turoperatori naši nude i popuste 10%, pritom ne morate da uplatite ceo iznos, nego ili do kraja godine čekovima ili do polaska, u zavisnosti kako stranka, u kakvoj je mogućnosti stranka. Znači, ja svakako sada ovaj period, ko zna kada može da ide na more i planirao je svoj odmor, već je mnogo izbora apartmana i hotela, sada su i povoljni, tako da svakako sada preporučujem uplatu letovanja. I dakle, za ovo vreme koje govorite, za januar, šta ste najviše prodali i koji je to tip, dakle, smeštaja, aranžmana, sve ukupno gledano? Pa to je opet Grčka. Nesumnjivo da je to Grčka i imam utisak da je samo Grčka, zato što je taj rani booking sada jako aktuelan. Nekada smo u ovo doba prodavali dosta hotele, ali su hoteli u Grčkoj otišli poprilično gore, tako da se sada, ajde da kažemo, najviše prodaju apartmani, prodaju se i hoteli, ali ne kao ranijih godina, sada je uglavnom fokus na apartmanima. Kada govorimo o nekoj okvirnoj cifri po osobi, to opet zavisi... To zavisi od sezone. Vi imate kraj maja, početak juna, 100, 110, 120 eura, pričamo o dvokrevetnoj sobi, s tim što su veće jedinice još jeftinije po osobi. I moram da napomenem da ove godine imamo ozbiljnu ponudu za polazak iz Kragujevca bez ikakve doplate. To je jako popularno i uvek je Kragujevac bio problem sa polascima. Ovog puta imamo poprilično ponuda sa polaskom iz Kragujevca. Pomenuli ste malo čas da je nakon Grčke možda Turska sledeća destinacija. Kakva je tu situacija i koje su to destinacije u Turskoj za koje se odlučuju potencijalni turisti, a koje su one koje vi preporučujete možda? Pa, mislim, mi nekako, to su neke uobičajene ponude, Antalijska regija, Kemer, Belek, Side, Alanja ili Bodrum ili Kušadasi. Kasnije će, mislim, da već polako izlaze cene i za Sarim Sakli. Pa to sa tim destinacijama, sa tim gradovima nikako ne možete pogrešiti. Turska nudi dosta toga, ona jeste značajno i skuplja, pogotovo kad je avio aranžman u pitanju, za Antalijska regija pogotovo, ali ona nudi od avio prevoza all inclusive. Mi možemo naći jeftinije ponude, te jeftinije ponude uglavnom nudimo parovima ili mlađim osobama koje nisu puno zahtevne. Posebno radimo za porodice sa malom decom jer njihove želje su drugačije. Prosto oni žele više aktivnosti za svoju decu, akvaparkovi i ostalo. Znači, imamo veliku ponudu hotela u Turskoj ili Kušadasi, na primjer, ili Marmari sa autobusom, pa idealno je za mlade koji mogu da izdrže malo duži put, svakako preporučujemo jer bude dosta, dosta jeftino. Pomenuli ste da je od početka godine, ovaj čitav januar, možda obeležio ta prodaja aranžmana slično približno kao u 2019. godini. Da li se stiče utisak da se turizam definitivno oporavio i od pandemije koronavirusa? Pa mislim da da, da su se ljudi oslobodili tog pritiska zvanog korona i da su krenuli ponovo da rezervišu svoje aranžmane na vreme kako bi uhvatili first minute ponude i izabrali najbolje apartmane ili letovanja za sebe. Kada je reč o nekim možda egzotičnim destinacijama i daljim destinacijama, koje su to koje vi prodajete najviše i za šta vlada im interesuje? Pa mi prodajemo najviše nekako Zanzibar. Prosto imamo tamo fantastičnu
logistiku, imamo ljude koji, naše ljude Srbe koji drže tamo hotele, vodiči su na srpskom jeziku, sve je prilagođeno turistima iz ovog kraja, mislim to su uglavnom Evropljani, odnosno bivša Jugoslavija, tako da mogu da kažem da mi lično prodajemo najviše Zanzibar zbog tih nekih sigurnosti koje imamo i drugo, fantastična je destinacija. Prodajemo mi Maldive, prodajemo Dominikanu, ali nekako Zanzibar dominira. Kada je reč o novoj godini i tom nekom periodu, šta ste najviše prodavali i kakve aranžmane? Pa najviše smo prodavali Ohrid i ja mislim da nikad u svom životu nisam videla tako veliki broj turista na Ohridu kao ove godine. Prosto je to destinacija koja je svake godine sve popularnija i popularnija i ove godine je stvarno bila neverovatna posećenost Ohrida. Što se tiče izleta, bilo u našoj zemlji, bilo u regionu, a da je možda da su vezani za prolećni deo sezone, da. Šta imate u ponudi? Pa evo sada smo u pripremi prolećnih jednodnevnih izleta. To obično bude Sarajevo kao jednodnevni, Temišvar, krstarenje jezerom Perućac će krenuti. To je jedan od najlepših izleta koje smo radili u našoj ponudi. Već smo na Bajinu Baštu tu okolo već odveli par hiljada ljudi, jer taj izlet je nad izletima, kako bih ja rekla. To je najlepši po meni deo Srbije i verujte da na taj izlet nam se vraćaju ljudi i po 5-6 puta. I koliko je novca potrebno izdvojiti za takvu vrstu putovanja? A eto, sam obično to bude 3-3,5 hiljade dinara. To je svakom pristupačno. A van zemlje, u Bosni, recimo? Pa, otprilike te ponude idu dva noćenja sa doručkom, oko 100 eura. Da. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i na gostovanju Hvala u našoj vama. Emisiji. A već šesti put u nizu u Muzeju 21. oktobar obeležava se Međunarodni dan sećanja na žrtve Holokausta. Ovoga puta pod nazivom Holokaust, nasleđe fašizma 6, genocid i teologija. Moj kolega Ivan Ganić je trenutno na terenu. Idemo sada na uključenje. Ivane, na čemu je fokus ove godine kada je reč o ovoj temi? I ko su učesnici u programu ove godine? Na Međunarodni dan sećanja na žrtve Holokausta biće danas mnogo reči, a neki od sagovornika i gostiju koji će govoriti na ovu temu su Ivan Ivanji, Dragana Stojanović, Dragan Bošković, Darko Šarić i drugi koji su gosti ovde u Kragujevcu i šesti put se održava Dan sećanja na žrtve Holokausta sa jednom posebnom temom. Autori ovog programa su Marko Terzić, kustos Muzeja 21. oktobar i dr. Predrag Krstić, koautor, on je i moj današnji sagovornik. Dobar dan. Dobar dan i vama. Evo, već šesti put se organizuje ova manifestacija. Kakva će biti tema ove godine? O čemu će se najviše govoriti? Da, vi ste možda izostavili da kažete da postoji jedna krovni naslov svih ove manifestacije koja se održava po šesti put. To je Holokaust, nasleđe fašizma. Ovog puta smo se odlučili za temu koju smo dali jedan naslov, pošto je svaki put kao neka druga, kako da kažem, intonacija ili neki drugi fokus je danas uobičajna reč da se kaže, s kog aspekta pokušavamo da rasvetlimo taj zaista nezamisliv, možda i nemisliv fenomen. I ovog puta smo se odlučili da taj krovni podnaslov bude genocid i teologija. Zapravo je to pitanje, kako bih rekao sada, da ne bude previše filozofski, a nećete mi zameriti jer sam ja filozof. To je ono pitanje te Odiseje, to je kako opravdati Boga za zla koje se postoji u svetu. Kako naći smisa, objašnjenje, opravdanje jednog nepojavnog zločina koji se desio i kako to upisati u Božji plan. Na to su pokušali da odgovore pre svega jevrejska teološka misao, a mi ovde ćemo imati i pravoslavne neke aspekte i jedno lepo predavanje koje verujem da će pokriti šta misli o tome katolička ili islamska tradicija, kako su se dakle bogoslovske doktrine
odnosilo je prema nečemu što je očito bio problem za razumevanje Boga, za samo učenje, koje je ovako ili onako uvek pretpostavljalo da postoji nekakav manje ili više dobar Bog i da svakako ima neke ingerencije nad istorijom, nad svetom. Kako upisati tolike žrtve, tolikih 6, 20 ili već koliko miliona stradalih tokom Drugog svjetskog rata uopšte, ali naročito kada reč o holokaustu. Dakle, jedan pakao na zemlji u nešto što bi mogao biti smisao istorije ili tako nešto. Verujem da ćemo danas imati gosta koje ste nabrojali, koji će moći da daju jedan od mogućih odgovora na tu temu, ali evo, ljudi već 70 godina pokušavaju da na različite načine odgovore na tu temu i već verujem da je to jedno od mnogih pitanja koje je upravo holokaust izaziva. Koliko će utoliko i biti zanimljivije danas, koliko će biti interesantno, o ovoj temi će se pričati na jedan drugi način. Istorija je povezana sa teologijom, sa ovim strašnim događajem. To neko pitanje koje postavljaju svi oni koji, a verujem da svi na svetu znaju za ovaj događaj, i oni koji veruju u Boga, zašto ako Bog već postoji, se dogodilo ovako nešto, kako je uopšte Bog dozvolio da se tako nešto desi. Da li postoji neko razumno objašnjenje koje će biti zadovoljiti možda sve strane? Kako da vam kažem, kao na sva večita pitanja ne postoji jedno objašnjenje, nego postoji više novih objašnjenja. Nekima je ovo, ali ovo nije jedina katastrofa koja se desila, jedina tragedija u istoriji, ja ću nešto u svom uvodnom izlaganju reći na tu temu, koja je zaista zapitala ljude kako to, ovo se ne može opravdati, posle ovoga vera u Boga pada. Drugi su rekli, pa ne, imamo i neke primere gde ćete reći, ne znam, upravo je ovo Boži gnev, upravo je ovo pravedna kazna koja se sručila na zemlju, jer smo suviše zabrazdili, jer smo grešni, jer smo ovo ili ono. Imate i neke druge varijante koje mogu reći prosto da, Bog preživljava, ali ne ostaje isti. Dakle, nema više onu svevlast, nije pantokrator, kako bi se reklo u našoj tradiciji, koji je sve držac sveta i koji upravlja istorijom, trebamo dati manje ingerencije, ali sigurno postoji neki smisao istorije koji nama ostaje nepoznat. Dakle, imate čitav spektar odgovora koji se daju i bogami koji se razlikuju, izgleda malo od jedne do druge religijske doktrine i orijentacije, koje su često i međusobno suprotstavljaju. Tako da, šta da vam kažem, večita pitanja jesu zato tu što nema jedinstvenog odgovora, pogotovo ne one koji bi sve zadovoljio, a Boga mi, jedan od odgovora jeste i to je ono što pokušavamo u svih ovih 6 puta, da to ostaje jedan do kraja nemisliv i nezamisliv zločin zapravo, pogotovo kada ga danas posmatramo, jedan masovni pokolj, mislim, kojim je teško naći racionalno opravdanje, pa u tom smislu i zamislivost. Starije generacije se možda bolje sećaju ove tragedije nego mlađe, međutim i mlađe uče kroz školski program o ovom događaju. Koliko će možda starijima, a bit će ovde i mlađih, koliko će možda stariji lakše razumeti nešto, a koliko je utoliko i teže mlađima objasniti razliku između nekih stvari i uopšte objasniti sam događaj? Potpuno ste u pravu i to je zaista zasluga ovog jedinstvenog skupa, ja bih rekao, čiji domaćin je Muzej 21. oktobar, jer ovo jeste manifestacija koja je, ja sam iz naučnog pogona, pa i u tom smislu i naučnom, imamo uvek 3 predavanja koje su zaista strukturirane kao jedna ozbiljna akademska predavanja. Ali unutar programa se nalazi i uvek redovno nešto što mi nazivamo preživeli, što se inače naziva preživeli, nemamo srećni izraz, jel? Ali neka svedočanstva neposredno ljudi koji su bili sad klinci u to doba, jel, ili prosto već i druge generacije koja se seća šta su im očevi pričali, imamo jedan obavezni edukativni deo. Dakle, ovo je jedan memorijalno-edukativno-naučni skup. U tom smislu je okrenut mladima na neki način i pokušava da im približi srećom nešto što je dovoljno daleko, jel, od njih, a stariji naravno da imaju bolje pamćenje i da im je to urezanije, ali šta da vam kažem, kad razgovarate sa tim preživelima, interesantno je da se oni nerado sećaju toga i nerado i pričaju o tome zapravo. I sad, sa ove istorijske distance mi možemo malo lagodnije da pričamo, ali zaista mislim da bi nepričanje o tome ili zaborav toga bio vrlo opasan i za sadašnjost.
Cilj je sećanje na ovaj događaj i, kao što ste i sami rekli, i edukativni deo programa. Koliko je sada to sve teško kada pogledamo sadašnju situaciju u svetu, jer cilj ovih manifestacija je neka i poruka da se nikada ovako nešto ne ponovi. Međutim, svjedoci smo toga da se i danas ne ovakve, ali slične stvari događaju. Kako da ne, u manjem intenzitetu, ovako ili onako, ali se događaju. Znate, ali nije to tek sad, nego i odmah iza drugog svjetskog rata, kada je ušao u opticaj termin holokaust, koji ima ovde i mi prevashodno baratamo, prosto je, kad god se naiđe na neke žrtve, onda se počeo da troši taj termin i malo bagateliše su više od upotrebe, jer je svaki narod koji sebe smatrao žrtvom proglašavao holokaust da se nad njim izvršuje. Teško je sada reći, jer je da se o tome govori kao šoj, dakle, kao jedinstvenom događaju koji se desio u istoriji. Ne znam kolika je to jedan posebna tema, čitava biblioteka knjiga postoji o tome da li je to, kako se to kaže stručno, singularna jedan događaj, jedna neponovljivost, jel, koji treba specijalni, ili je nešto što spada u istoriju, neprekidnu istoriju zločina koji se to dešavaju tokom istorije na različite načine. U tom smislu da, izgleda da i pre i posle ovoga i da to jeste aktuelno u nekom smislu u kome i mi pokušavamo da rasvetimo kakva je to mašinerija, ja bih rekao, kakva je to društveni aparat koji u jednom trenutku kazuje da čitav jedan narod, da je genocid jedna legitimna, jedna državno opravdana doktrina i stiče način da je realizuje nekakvim političko-vojnim sredstvima, bez savesti, bez ograda, sa jednom dehumanizacijom drugih ljudi. Čini se da analogije možemo i danas da uspostavimo na mnogim delovima sveta. Hvala vam najviše na razgovor. Hvala vama na prilici da razgovaramo. Evo, čuli ste mog sagovornika, doktora Predraga Krstića, Međunarodni dan sećanja na žrtve holokausta, šesti put po redu se održava u Kragujevcu. Toliko za ovo uključenje iz muzeja 21. oktobar. Nataša. Hvala Ivane tebi i tvom sagovorniku na ovom uključenju i na govorenju o ovoj važnoj temi. A mi nastavljamo dalje sa Mozaikom. Prvi gradski sajt za prodaju domaćih proizvoda pod nazivom Hrana iz kraja počeo je sa radom. Platforma je urađena u saradnji sa Gradskom upravom za razvoj i investicije, Centrom za strna žita i razvoj sela i EKG Infodata. Prvi gradski sajt preko koga će se vršiti prodaja prehrambenih proizvoda koji se proizvode u poljoprivrednim gazdinstvima u okolini Kragujevca je ujedno i novi način kupovine hrane iz okoline. Kragujevčani će moći u par klikova da obezbede sebi zdravu i prirodnu hranu sa našeg područja. Sa druge strane, sajt je usmeren i ka poljoprivrednim proizvođačima i malim gazdinstvima koji nemaju velike viškove hrane i na taj način sebi obezbeđuju novo tržište. Sad smo mi u neku ruku administratori sajta i odnosi se na viškove hrane koje proizvedu mala, uslovno rečeno mala gazdinstva, znači to su ona gazdinstva koje nemaju neke velike količine viška hrane koje proizvedu, a naravno da uvek ima oni koji hoće da kupe nešto izvorno, nešto ove što je maksimalno zaštićeno od hemijskih preparata. Tako da je Hrana iz kraja sajt pokrenut krajem decembra meseca prošle godine. Novo tržište čine ljudi koji su prezauzeti da bi izlazili u nabavku na pijacu. Sajt Hrana iz kraja, koji je pokrenut krajem decembra, napravljen je sa ciljem da promoviše domaću hranu i podrži lokalne proizvođače. Bili su praznici i mi očekujemo da će tek to u stvari da krene na proleće kada stigne sveže povrće i kasnije voće. I to je ono što je nama najbitnije, da se kupuje što bezbednija hrana, da se kupuje, da kažem uslovno rečeno, zdrava hrana iz naše kraja. Mi smo u početku, na samom startu, se odlučili za proizvođače iz okoline Kragujevca, međutim već malo proširujemo tu neku ponudu, pa ćemo da pozovemo da nam se priključe, već radimo na tome, i oni koji se bave proizvodnjom hrane iz Knića, iz Rače, iz Batočine, Lapova, znači to je hrana iz kraja, odnosno se naš šumadijski region. Jer jednostavno ne postoji granice između seoskih područja Kragujevca, recimo i Topole, sve je to negde blizu, neko živi na području Kragujevca, a proizvodi u Topoli, pod području Topole, tako da jednostavno mi ćemo da probamo da ponudimo, pa očekujemo da će tek da zaživi.
Zdrava hrana sa što manje pesticida biće ponuđena svima onima koji nemaju vremena da idu na pijac. Cilj je da se stvori trajna saradnja kupaca sa gazdinstvima iz okoline Kragujevca, ali i cele Šumadije. Rvački klub Kragujevac nedavno je dobio novu upravu, ali i kapitalno pojačanje za nastupajuću sezonu u kojoj Kragujevčani očigledno imaju ozbiljne takmičarske ambicije. Pristupnicu Kragujevačkom klubu potpisao je doskorašnji reprezentativac Aleksandar Komarov, koji će se u buduće takmičiti pod zastavom Srbije. Aleksandar Komarov, rvač Radničkog, i Nenad Živojinović, trener Rvačkog kluba Kragujevac, su naši današnji gosti. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan. Dobar dan. Evo, pre svega krenut ćemo od toga kakav je vaš put dolaska u Kragujevac i kako ste uopšte stigli do našeg grada i kako ste ostali ovde? Pa, moja supruga je iz Kragujevca i tako došel, povremeno dolazio za Srbiju i mislili gdje budem živjeti, ili u Srbiji ili u Rusiji. Ovde mogu da nastupi dalje u sportu i predložili meni da nastavim svoju sportsku karijeru u reprezentaciji Srbije, tako preselio se ovde i izabrali grad supruge i tako je došlo. Znači, ljubav je bila osnovni motiv za dolazak i ostanak u... Pa da, zato što hoćemo i nastaviti život ovde, ima sigurnost, ima porodicu, ima želju da dobije decu i ja mislim za moju porodicu ovde bude mnogo mirnije. Evo, to je lepo čuti i znati. Koliko je značajan dolazak Komarova za Kragujevačko rvanje? Da pitamo i trenera. Prvo moram da vas ispravim, napravili ste jedan lapsus. Nije on registrovan za Rvački klub Radnički, nego za Rvački klub Kragujevac. Ja se izvinjavam, pardon. To, u principu, mi imamo dosta ozbiljnu ekipu. Rvački klub Kragujevac je ušao među prve četiri ekipe u Superligi Srbije. Ušli smo u play-off, u finale. Zauzeli smo četvrto mesto i to bez Aleksandra Komarova, bez Saše. A samim tim što je on registrovan za nas, to je trenutno najveće pojačanje u Srbiji. Kakvi su vaši dalji planovi? Da li ćete se takmičiti za Kragujevački klub? Budu predstavljen klub Kragujevac na velikim takmičenjem. Sad bio na pripremah, bio pre na turniru u Zagrebu, na ranking seriju turniru, jako dobro, jaki turnir bio, uzel bronzu. Dve godine nisam rival na velikim takmičenju i dobil medalju i zadovoljan kako rival. Sad prošli dobro priprema u Poriću, u Hrvatskoj i sad malo odmorim, 3-4 dana u Kragujevcu i idemo za Zrenjanin u sredu i idemo poslije za evropsko prvenstvo. I evropsko prvenstvo to je jedna iz boljih turnira ove godine i nadam se što se bude u redu i uzmem neku medalju. Da li su njegovim dolaskom porasle ambicije? Pa naravno da jesu, prvenstveno nacionalnog tima našeg, reprezentacije Srbije. Kao što je Saša rekao, ja moram da kažem da je on jedan od najboljih svetskih hrvača u kategoriji do 87 kg. Osvojio je prvenstvo Evrope i prvenstvo sveta za mlađe seniore, to je do 23 godine. Bio je treći na prvenstvima Evrope za seniore. 2019. 2020. ti rezultati sami govore o njemu. A što se tiče reprezentacije Srbije, imali smo sreću da kažem da je on upoznao našu Nevenu. Oženio se sa njom i kao što je rekao, hoće da živi ovde, da stvara porodicu i to je isključivo u Kragujevcu, što je za nas velika čast. Jer mi nismo toliko jaki veliki klub, da kažem prvenstveno finansijski, ali on je bio isključiv i hteo je samo Kragujevac. Tako da je velika stvar da pored tih mnogo jačih i ozbiljnih klubova u Srbiji, da se on odlučio za Kragujevac. Sad je bio u sastavu reprezentacije Srbije na ranking turniru u Poreču. To je, ja mogu da kažem, bio sam prisutan u Zagrebu sa njim i sa delom stručnog štaba iz našeg kluba, iz
Saveza Centralne Srbije i mogu da kažem da je konkurencija u kategoriji do 87 kg bila mnogo jača nego na prvenstvu sveta koje smo radili u Beogradu prethodne godine. On je osvojio bronzanu medalju, to je prva medalja za Srbiju koju je on osvojio. I imao je samo poraz od najboljeg Rusa, trenutno Milada Alirzajeva, od koga je izgubio na rezultat 5-5. Imao je reprezentativac Rusije jači kriterijum, samo inače rezultat je bio egal. Pomenuli ste, evo govorimo o nastupu u Zagrebu gde ste osvojili bronzanu medalju. Kakvi su utisci sa tog takmičenja za vas? Pa imam pravila što naše turnire idu dva dana, a ovaj turnir ide za jedan dan i to bilo pre tih pravila koje bili. I jako dugo nervirao za jedan dan što imaš i reposaž i finale i sve i polufinale sve u jedan dan. I za jedan dan imao 5 borbi i nije nastupao 2 godine i to bil moj veliki šok do organizma. I ja zadovoljan što ja to sve izdržao i vjerujem što dalje bude mnogo lakše poslije to. Probio, tako kažem, moju neku pauzu u sportu. Kakvu će konkurenciju imati Komarov u svojoj kategoriji? Pa prvo ga čeka prvenstvo Evrope u Rumuniji, u Bukureštu 12. februara. Tu je atomska kategorija i ozbiljna konkurencija u njegovoj kategoriji. Prvenstvo Evrope je dosta važno takmičenje, međutim, obzirom da je olimpijska godina, a na prvenstvu Evrope čak ni prvak Evrope neće imati, da kažem, vizu za olimpijske igre, nego tek posle u aprilu imamo kvalifikacijni olimpijski turnir na nivou Evrope, početkom aprila u Baku, u Azerbejdžanu, i tu će na nivou Evrope biti dve norme za olimpijske igre. Posle toga u maju u Istanbulu, u Turskoj, su svetske olimpijske kvalifikacije i bit će još 3 norme na tom takmičenju. To je svega 5 normi u toj kategoriji koje će da odvedu te takmičare na olimpijske igre. Naravno, prvo nam je prvenstvo Evrope važno, ali po meni mnogo važnije da pokušamo da osvojimo tu normu za olimpijske igre u Parizu. Koji su vaši najveći uspesi sa kojima se možete pohvaliti? Pa svim vodrastama, i kadetska i juniorska i do mlađi senior je bio sve svoje medalje, bil dva puta kadetski pobjednik Evrope, pobjednik svijeta, isto juniorska je bil dva puta, jedan put u mlađi senior i dva puta bio u seniorom i imao 2 bronze. Tako ne znam što izaberim, sve korak za korak idemo. Sveobuhvatno. Kada počinje Superliga i kakav je sistem takmičenja? Superliga za prve 4 ekipe u koje mi spadamo počinje tek u oktobru. Taj drugi deo lige. Prvi deo lige je 6 ekipa koje su plasirane od 5. do 10. mesta i prve 2 ekipe iz tog dela će da se pridruže ovom gornjem delu Superlige, tako da tek u oktobru imamo, da kažem, takmičenje u Superligi. Mnogo je važnije ovo pojedinačno, moram da budem iskren, jer Rvački klub Kragujevac ima, to moram da napomenem, dvoje najperspektivnijih juniora u Srbiji. To su naši blizanci Ognjen i Ema Jakovljević i najviše ulažemo u njih. Imamo Aleksandra Simovića koji je bio u sistemu reprezentacije, pa imao neku nezgodnu povredu i sad i njega vraćam u taj, da kažem, sistem reprezentacije. I sa Sašom imamo vrlo, vrlo ozbiljnu ekipu, prvenstveno za neku evropsku ili svetsku medalju, a samim tim i kasnije za Superligu. Ima li razlike u urvanju u Rusiji u odnosu na Srbiju? Pa sistem mnogo sličan koji je napravili sad u Srbiji. Isto i puna priprema, 200 dana minimum, ti si na pripremah i sličan sistem.
Imam različu što manje ljudi bave trivanjem, manje ljudi treniraju to u klubovih i tako. Ništo posebno, za mene to normalno. Ja sam navikla na to. Koliko će njegov dolazak u klub uopšte uticati na rad u klubu i na mlade rvače? Pa da kažem, velika je stvar što je ovakav rvač i pre svega čovek došao kod nas u naš klub. Već sad je atmosfera na treningu malo drugačija kad se ovakav čovek pojavi na treningu. Mada, kao što je on rekao, blizu 200 dana je on na tim kampovima, na pripremama u okviru reprezentacije Srbije. Kao što je rekao, sistem je sličan kod nas i u Rusiji. Naravno, Srbija se ugleda na najuspešnije zemlje u rvanju i samim tim kopiramo sistem rada njihovog. Međutim, samim tim on je došao iz Sankt Petersburga koji je 10-milionski grad. To je grad koji je veći od cele Srbije, tako da možete zamisliti kakva je tamo konkurencija u rvanju. Kako se vama sviđa u Srbiji i kako vam se sviđa u Kragujevcu uopšte? Meni mnogo sviđa u Srbiji zato što imam porodicu ovde i meni mirno ovde. Imam puno imali probleme, da kažem, mnogo meni čudno kako mi različnim mentalitetom imamo neke stvari koje skroz drugačije, mišljenje, vidjenje na život i tako. A Srbija mnogo oduševljena meni i ja sad sad ja sjećam ovde kako kući sebi, neću sad hoću ovde da biti siguran, nešto napraviti, uzeti medalje, da napraviti kuću, da je Bože sve što biti siguran ovde i osjeća sebe 100% sigurno kao kući. Kako je teklo učenje srpskog jezika? Znam srpski dosta i razumijem sve i imam neke male greške, a tako produžim da učim, produžim da je lijepo kako pišeti bez grešek i tako. I za kraj, kakvi su vaši planovi dalje što se tiče takmičenja sa reprezentacijom? Sada idemo na Evropsko, to najbitna sada, a posle vidjet ćemo kako što bude. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i puno sreće u daljim takmičenjima i u radu. Hvala vam. Slede reklame, vrlo brzo se vraćamo u studio, ostanite uz naš program. Kragujevački vodovod svakoga dana proizvodi i distribuira 55 miliona litara zdravstveno ispravne vode za piće, što je na godišnjem nivou preko 18 milijardi litara. Zdravstveno ispravnu vodu Kragujevčani koriste u domaćinstvima, školama, obdaništima, bolnici, parkovima, na sportskim igralištima. Redovnim izmirenjem vaših dugovanja prema javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija omogućavate redovnu proizvodnju i distribuciju zdravstveno ispravne vode za piće za dobrobit svih građana Kragujevca, a naročito generacija koje dolazi. Voda je život. Više neta. MTS, tvoj svet. Vetrovi zla nad Srbijom. Otkrivanje istine koju nije trebalo da znate. Pavelićev testament, knjiga prva. Dejan Lučić i vaša Laguna.
Ustanova kulture Koraci raspisala je javni konkurs za izbor dela iz oblasti izdavaštva u 2024. godini. Predmet konkursa je izdavanje monografskih publikacija pod kojima se podrazumevaju knjige, zbirke pesama, zbirke priča, romani, novele i sl. Zbornici stručne monografije i fotomonografije. Konkurs i prateća dokumentacija objavljeni su na internet prezentaciji Ustanove kulture Koraci i sajtu Kultura Kragujevac. Rok za podnošenje prijava je 29. februar 2024. godine. Prijave se podnose lično ili poštom na adresu Save Kovačevića broj 5, 34.000 Kragujevac. Primerak rukopisa u elektronskoj formi može se poslati na mail adresu konkurs.ukkoraci@gmail.com ili dostaviti na kompakt disku uz prijavu. Akcionarsko društvo Goša fabrika opreme i mašina raspisuje konkurs za prijem inženjera mašinstva, master inženjera mašinstva. Uslovi su završene osnovne akademske studije u trajanju od 3 godine na Mašinskom fakultetu, inženjer mašinstva, master akademske studije Mašinskog fakulteta, sa ili bez radnog iskustva. Za najmlađe Kragujevčane juče je na trgu Vojvode Radomira Putnika organizovana naučna radionica Igrom kroz nauku. Mališani su bili u prilici da učestvuju u zanimljivim takozvanim STEM aktivnostima koje su pripremili studenti i asistenti Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine Univerziteta u Kragujevcu. Da pogledamo kako je to juče izgledalo. Preokupirani igrom i raznovrsnim zadacima, mališani su istražili magnetna i električna svojstva materijala, uočili kako se kreću tela, razvijali koordinaciju pokreta, što donosi STEM metod aktivnosti. Posmatrali su ih roditelji, vidno zadovoljni osmišljenim sadržajem. Zabava je ipak bila presudna. Kako je ovo danas? Je li zabavno? Da. Kako ide ta loptica? Je li pogađaš? Da. Ja sam bio u TV! Da, bit ćeš u TV! A ovo je moj brat Sava. A jel ubacuje neku lopticu, jel pusti tebe? Pa ne se niko da te pusti mene. A da mu kažem da pusti tebe? Tek sam počeo. Ajde, pusti malo njega. Pa tek sam počeo. Baš je prelepo, interesantno. Deca kroz igru se i edukuju, što je ovako najbitnije. Da li su spretni ti prstići? A jesu, jesu. Vole to oni i kod kuće i u vrtiću, odnosno u predškolskom da rade, tako da trude se i stvarno je sve super. Kako ide? U koš. U koš? Jesi pogodio? Jesu jedno. Radionicu su vodili studenti i asistenti, budući učitelji i vaspitači koji su se potrudili da kroz igru učine nauku uzbudljivom. Studenti Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine danas realizuju naučne radionice koje su zasnovane na STEM konceptu. Ovo je jedna od mnogobrojnih uspešnih radionica u okviru Centra za promociju nauke Fakulteta pedagoških nauka. Deca na ovaj način imaju mogućnost da uče na zanimljiv, kreativan, interaktivan način, a ovo je jedinstvena prilika i mogućnost našim studentima, budućim učiteljima i vaspitačima da razvijaju i savršavaju svoje profesionalne kompetencije. Radionica Igrom kroz nauku do sada je organizovana u vrtićima u Jagodini i prati je odlična reakcija dece. Oko 20 studenata je angažovano u realizaciji programa. STEM metod, prilagođen uzrastu dece, osmišljen je da kroz objedinjavanje inženjerstva i matematike na interaktivan i zanimljiv način približi nauku najmlađima.
predsednik Asocijacije za bezbednost motociklista Vladimir Jevtić izjavio je danas da svake godine u Srbiji pogine oko 50 vozača i putnika na motociklima i mopedima, a između 1100 i 1300 bude povređeno. On je za Tanjug rekao da vožnja dvortočkaša u toku zime zahteva posebne veštine i zaštitnu opremu kod vozača, kao i da su rizici stradanja znatno veći zbog lošije vidljivosti na putu i hladnijih dana. Poslušajmo na šta je to podsjetio on kada je reč o bezbednoj vožnji i učešću u saobraćaju. Prošle godine smo, kažem, imali neki smanjen broj saobraćajnih nezgoda, teških telesnih povreda i poginulih vozača motocikla ili mopeda, ali opet to je brojka koja je blizu 50. Dakle, na populaciju koja je, učestvuje sa manje od 2% u ukupnom broju registrovanih vozila, to je drastično visoka negativna statistika. Motociklisti nam učestvuju sa skoro više od 20% u ukupnom broju svih teško i telesnih povreda u saobraćajnim nezgodama. Dakle, suština je i da se i upravljači puta i, da kažem, edukacija, obrazovanje, sve se mora staviti u funkciju vozača dvotočkaša kako ne bismo imali ovakvu statistiku, jer nema zaštitnog pojasa, nema karoserije, ukoliko dođe do pada, možete misliti na što to može da liči. Dostavne službe, svi smo negde kivni na njih. Vožnja u suprotnom smeru i tako dalje. Apsolutno to osuđujemo u ime i Asocijacije za bezbednost motociklista i samog zakona. Vrlo je jasno sve. Međutim, gledajte, ti ljudi ne rade zato što je to najbolji posao na svetu. Dakle, nakon korone stvari su se dosta promenile. Imate puno kompanije koji daju posao dostavljačima. Moje pitanje je za njih, zašto ti dostavljači nemaju visoko uočljivu opremu? Kakvi se motocikli i električni bicikli koriste tu? Nije moralno da je samo zarada prioritet. Ta pizza od 1000 dinara koja se dostavlja nekome, za koju taj dostavljač žuri, može da košta i više desetina hiljada evra. Zašto? Zato što država Srbija plaća lečenje tim vozačima, a te kompanije jednostavno više ne postoje kada se tako nešto desi. Sada, prema nekim nezvaničnim informacijama, više od 5000 dostavljača ima u Srbiji. Kolike su nam gužve u Beogradu i u većim gradovima Srbije, gotovo da više nema kraja motosezone. Sve vreme se vozi puno i dostavljačkih službi na dva točka, ali ono što je suština da je u ovom periodu nažalost se nastavljaju i saobraćajne nezgode. Dakle, rizici su i 15 puta veći po pređenom kilometru da se u ovom periodu učestvuje u saobraćajnoj nezgodi ako ste na dva točka. Suština je sledeća. Dakle, vozači ne treba u glavi da imaju sliku da je motociklo, da kažem, samo nešto što se dešava kada je napolje toplo. Dajte migavac, očistite vaše vetrobransko staklo, gledajte, jer definitivno dosta dostavljača i vozača motocikla i mopeda. Što se tiče motociklista u ovom periodu, jako je važno da to bude dobra zaštitna oprema, termooprema, jer kada je hladno napolju, vaše rutinske refleksne reakcije sigurno nisu kao kada je napolju 30 stepeni. Visokouočljiva oprema, dakle, suština je privući pažnju od strane drugih vozača. Taj jedan sekund ranije kada privučete pažnju, verovatno će vam je i čak i dva i tri puta da ćete izbeći opasnu situaciju ili saobraćajnu nezgodu. Jako je važno da naš zakon ne propisuje nikakvu, da kažem, specifičnu zimsku opremu za vožnju motocikla. Nažalost, toga u zakonu nema, ali budite svesni da je pneumatik jedini kontakt između motocikla i podloge, on je drastično male površine i to znači da vaš pneumatik mora odgovarati ovakvim uslovima vožnje. Ovo je bilo sve što smo vam pripremili za današnju emisiju Mozaik. Sutra je sa vama moj kolega Ivan u istom terminu, a mi se vidimo nekom narednom prilikom. Prijatno i doviđenja i ostanite uz program Televizije Kragujevac.